Opasno po život. Stvarno? Čuvaj se, kume. Živa vatra. Kume, izgori ti kesa, otvori se malo. Izgori ti kesu, izgori ti. Pa ti dao sam ti malo, pa šta hoćeš više? Sreli smo 5 pesa. Evo, sačekaj. Daj mi nešto da kine s vrata, molim te. A? Ovo je se nakače da mi je neko da smije jedini ovdje. Šta ti dam? Daj mi kintu, bre, daj mi da... Nemam, kume, istrošio sam se za to. Kume, Sačekaj, što si dosadan čovjek? Ludata. Ko? Kuma je ludata. Ama nije. Pa daj. Samo moment, molim vas. Alo, ljudi! Ljudi, ajmo, molim vas, ljudi, samo malo tišine, molim vas, da čujemo kumu. Kumu, izvoli. Hvala. Ništa, kumu. Je li to zdravica? Pa nije zdravica, neću da davim ljude, nego ja hoću da vam uručim jedan skroman svadbeni poklon. Moram da priznam da sam bila u dilemi šta pokloniti mladencima, a da to ne bude mikser, toster, sokovnik ili japanska vaza. Ja znam što oni žele najviše. To je putovanje na Karipsko more za 2 osobe. Polako, to putovanje poklonit će im neko drugi. Pa to su rođaci, tu je kum. Ovo ovde je rešenje kojim Imperial banka odobrava mladencima bezkamatni hipotekarni kredit, bez dinara učešće za kupovinu dvosobnog stana. Vaza. Kupio si vazu. Vazu sam kupio ovdje, naravno što sam neka šta kakve veze ima da vidimo. Kući kako da. Ajde, bez talasanja. Bez talasanja i bez govorancije. Otmotamo. Šta je to, vaza? Jest. Da vidi. Baš lepa vaza. Da vidim. Šta je fali? Pa, izgleda jedno parčence. Gdje je fali? Fali jedno parčence ovde na ivici. Evo, tu. Ko se me platio, a ona očuka, da ne dolazi da vratit ću odmah. Što? Pa nema veze, meni se baš sviđa. Ovako ofucana, deluje kao antika, jel da? Kao da su je iskopali sa nekog lokaliteta. Kumo, ne dolazi, onda neću da vratim. A šta je ovo? Pare. Kakve pare? Boga mi lepe. Šta je ovo, kume? Pa šta je to, kume, a? Iznenađenje, jel? Nećeš ovdje da brojiš. Neću, naravno. Izvini, profesionalna deformacija. Dobar štos, kume, a? Svaka čast. Vaza kucnuta, ali puna. Koliko ima? Koliko ima da ima. Poklonu se u zube ne gleda. Veliko je da je od srca, a ne koliko ima. Šta? Molim? 5100. Aj, kume, opretjeram. Da? Ovo je mnogo,